Morgen. Dobro jutro, Damir ovdje, glavom i bradom, danas je 5.2.2018. godina, već sam 18 godina ovoga od prošli ono 2000-tu kad je trebao biti kraj, kaže, prvo tisućljeće se je dogodilo, drugo se kao neće, jel? Pa onda treba biti smak svijeta. Ja sam uglavnom to sve preživio, da bi danas bio ovdje u ovoj Schönland. Eto, znači, Njemačka, nalazimo se u ovome Schrambergu. Donau Eschingen je bio prije Rottweil, Bad Urheim, Feligenschwenigen uglavnom. I bio Königsfeld i Wolfach. Eto smo danas noćas radili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 stranki. A vi ćemo danas, ja mislim, ne vi, mi, vi ćete, ako ćete poslušat, pogledat, ja ću nešto opet ispričat. Folgen Sie weiter der Route. Prije svega, evo da ono što zaboravim, ne, uvijek zaboravim to reći, a možda to nije važno ili je važno, nije bitno, ali ajde, kad se sjeti nekad kažem. Subscribe, nemojte se zaboraviti subscribe-at. Pogotovo ovaj ko čeka onaj live, jel, kad bude live. Ko prvi puta dođe, ne zna čemu taj live služi, onda ubrzo shvati. Ona moja ideja da bude live, da bude chat, pa da se vi međusobno dopisujete isto. Je tu mjesto gdje se možete naći, kao, kako bi rekao, uživo, jel? Da postavite pitanja i onda kad šta ja ne znam odgovor, da vam neko drugi odgovori. Ja, da bi na taj live došli na vrijeme, uvijek dobro je da budete, da ste subscribe-ani. Meni subscribe ne znači, osim motivacije, ne znači ništa, jer ovoga, YouTube kanal sa puno videa bez puno pregleda nije ništa, znači nije što biti subscribe, nego što biti ovoga imati puno pregleda, jel? A ovaj subscribe je za vas. Kad se subscribe-ate, još stisnite onda i zvonce ako hoćete svaku obavijest. Znači, ako stisnuli zvonce, doći vam svaka obavijest, pa će vam i doći obavijest čim ja pokrenem live stream. I meni samom dolazi obavijest da streamam. E, tako da. To što sam htio samo spomenuti na početku, a sad ću ja još nešto malo dopuniti, samo ona dva videa. Loše strane špedicije, ružna strana. Volle Straße, da čujemo samo kratko. Infos aus dem Verkehrszentrum von Simone Schneble. Vorsicht auf der A5 Karlsruhe Richtung Basel, ungesicherte Unfallstelle in höherer Stadt Süd auf dem Beschleunigungsstreifen. Noch eine ungesicherte Unfallstelle auf der A6 Mannheim Richtung Heilbronn, zwischen dem Kreuz Mannheim und Schwetzingen-Hockenheim auf der linken Spur. Ein kaputtes Auto steht auf der A620 Saarbrücken Richtung Saarlouis, zwischen Saarlouis Mitte und Mannheim. Dobro, znači ja, pet imamo, ali od Karlsruhe Basel, znači meni u suprotnom smjeru će biti, a i kod Raštata nije. Raštat, znači meni nema utjecaja nikako, to je to. E, ružna strana, druga strana medalje, loša strana, ružna strana. E, za one mlade i za one stare koji se spremaju na ovaj posao, a evo, ko vidim u zadnje vrijeme, pitaju i ljudi sa 45 i 50 godina da li je kasno ići raditi taj posao. Pa evo, prije nešto kažem šta sam ti reći za te koji će sad početi raditi ovaj posao, bez obzira na godinu, na godine. Da kažem samo još i to, da je danas vrijeme u kojem tehnologija brzo napreduje, znači uvijek kažemo robotizacija, hiperprodukcija proizvoda. To utječe direktno na život mnogih pojedinaca.
takvom jednom trendu koji se sve brže mijenja, dolazi do toga da čovjek u životu ne mijenja 2-3 puta možda posao, nego ga mijenja i 6-7 puta, možda i više posao. A znači najnoviji trendovi da ne mijenja samo posao, nego da mijenja i profesiju. Tako da će ljudi u budućnosti mijenjati profesije u godinama, jel, i prije i kasnije tokom života, tako da nikad nije kasno. E sad za oni koji kreću, evo baš je bio jedan prije koliko to ima vremena, ima dosta sad, isto kao nešto razmišljao u vožnji, to je nekad davno je nešto malo vozio, pa onda radi, neće se drugi baviti. Sad to nije važno, uglavnom išao kao sa mnom, ajde tamo da vidi se s mojim gazdom i to, i ovoga, vozili smo se. I šta je znači problem kad čovjek krene u taj posao? Jedna ružna strana, znači WC. Dok smo kod kuće, dok negdje radimo u nekoj firmi, dok god ovako sve je znači nekako normalno jel u životu, onda čovjek ima WC, toalet jel ovoga, ili ti kupatilo i te stvari, ima zdravo za gotovo. To ima kod kuće, to je nekad bilo dok su WC-i bili oni poljski vani, pa onda bio pojam kao WC u kući kad imaš, jel, pa kupatilo i to prije puno godina, jel. Nije to tako ni puno godina, oni najstariji se tog sjećaju kad su WC-i bili vani. U moje vrijeme kad se ja sjećam, već su bili WC-i u kući, a ovoga, i kupatila i topla voda, jel, ali to danas ono, zdravo za gotovo. E kad čovjek nenormalno živi, a znači kad nenormalno je živjet, znači voziti kamion, ti odeš na put i onda ovoga, nemaš, imaš drugo nego benzinske. Tamo se kupa, ovoga, tamo se peru zub, jel, brije se i tako dalje, između ostaloga koriste se WC. E sad taj kolega moj, znači, i to jako puno ljudi ima taj problem, kad su oni WC, pa su ono onako pregrađeni, jel, sad ti, znači to je samo ona šperplača između, i sad ti imaš osjećaj da je ona i tamo kraj tebe, na početku. I taj moj kolega, on je na kraju četvrti dan je otišao stopom kuć, rekao da ide, da je vidio sve, da okej, ali ga najviše smučio, kaže ne mogu, kaže moram na WC, dođem na WC i unutra, kaže ne mogu, ona imam oče da ona i tamo sjedi kraj mene i ne mogu, kaže obaviti, šta sam došao obaviti. I ovoga, i onda isto ima puno ljudi, ode na WC, onda tamo sluškuje da li ima kog, nema niko, onda izlaze van, jel. To sam znači primijetio, to je onako dosta veliki problem, i to je to ružno, znači što se čovjek navikne. To je, opet ću se vratiti na ono što sam bio pričao, kad čovjek hoda bos, znači u početku ga pika, bocka ga sve. Znači kad dođe, znamo, kad dođe ljeto, pa onda ovoga, ili na dvorištu ili ovako negdje, ili iz nekog razloga, ili si na more otišao negdje, tako, uglavnom toplo je, vruće, skineš se bos, pa kreneš malo bos hodat, pa ti hrapava površina svaka, smetaš, kaklja te po nogama, pika, jel, i to, i pjesak isto, pa gurneš nogu, pa sve škaklja. I onda ovoga, nakon nekog vremena sve manje i manje to čovjek osjeti, i to na kraju, kad pogledate klinca nekad koji piče cijelo ljeto bosi, pa gledate kako trče po kamenju, pa nije jasno onda za kako to, jel, još dječja koža ovoga, taban i tanja koža i sve, pa im ne smeta. To je to, što čovjek više hoda po tom pikavom kamenju, i to postane otporniji, jel, tako da sve vezano uz ovaj posao. Čovjek jedino ogugla, kako se on kaže, na te sve stvari, postane ti sve to normalno i nemaš problema. Eto, to je sad samo, znači, onako da skrenem pažnju mladima, onim novima, mislim, bez obzira na godine, boli vas briga za sve. Znači, ako imate tamo WC negdje na pumpi nekoj, morate ići na WC, ili na WC i zdravo, i gotovo, šta sad. Tako da oni drugi koji idu ne moraju obavljati iste stvari, jel? Tako da, to je to što imamo zdravo za gotovo, na to se malo pripremimo, jel, i to je to.
Znači, evo, to što sam ispričao tim videima, sad šta još ima ovako, recimo, što je mogu reći samo znači nabrojat sad, šta je to ružno, znači loše kad čovjek radi taj posao, kad je vozač kamiona. Znači, bude puno odsutan od kuće, znači svo vrijeme dok vozi kamion nisi kod kuće, nisi s obitelji, to smo pričali. Onda na putu budu ti razno razni događaj, recimo, lijepo je kad je idealno vrijeme, kad nije vruće, kad nije hladno, kad je suho, kad ideš u smjeru da ti sunce ne ide u oči, jel, pogotovo ako kiša pada da ti je, a tamo s one druge strane dolazi sunce pa ti udari u asfalt pa ništa živo ne vidiš, blješti, ti ne možeš gledati, jel. Ovoga. Znači, to je idealno kad je onako lijepo. E, kad jako pada kiša, opet je dobro ako si ti jutro skrenuo i danas ćeš samo voziti 9 ili 10 sati, nemaš ništa istovarati, utovarati, onda te boli uho za vrijeme, jel? Kiša pada, šta ti voziš, baš te briga. E, ali ako ti danas imaš utovar, istovar jedan ili dva, pa onda poslije toga jedan utovar ili dva, a taj utovar je da moraš sa strane otvoriti ceradu, pa da onda moraš zavezat, a ne, a nigdje natkriveno da ti to natovariš, pa onda, a vani pljušti, kiša jako pada. Ili što sam ja jednom bio, znači mokar sam bio do kože, do kože. To sam pričao nekim videima svojima, znači ne da je padlo, to sam, znači nebo i zemlja sam stavilo i bila je žurba, ja sam to trebao utovariti. Imao sam adresu, navigaciju i sve, samo što su brojevi u toj ulici bili razbacani. Znači, nije išlo 2, 4, 6, 8, nego tu je bio 13, kraj njega 27, preko puta 45, u nekoj uličici 8 pored, a sve, znači cijeli taj krug se isto zove ulica, još ima one kao neke slijepe male ulice. Znači, brojevi, znači, doslovce razbacani, znači kako su, kako je tu tamo ko napravio valjda neki objekt, tako su brojeve dobivali, tako je izmiješano. E, plus toga sa dobre broj. Nego je problem što ja sam imao firmu, a firma u kojoj je ta firma u kojoj je bio ta roba je se u stvari drugačije zvala, jel? I onda ovoga, normalno ja brojeve kako su razbacani, ne možeš naći, ne znaš ili je tu ili je tamo ili ga negdje nisi vidio. Drugo, onako su obično bež, malo ko bež boja bude ili bijela i bež budu unutra brojevi, to znaju u Italiji, ja ne znam zašto nemaju crno da to bude otkrivo, nego baš onako bude dosta, na dosta mjesta bude da se to slabo i vidi, jel? I sad ovoga, uglavnom taj broj na tom objektu je bio, se vidio kad se ušlo unutra, jel? Ja izvana nisam vidio, vani je pisalo firma, ali ne onako ja sam imao zapisano da je, jel? I onda ovoga, kako sam po redu išao, tako sam nekako malo ušao u to dvorište, vidio sam taj broj i ušao sam pita da li znaju za tu firmu i onda mi je tek čovjek rekao da je to kod njih, da su oni, da oni za tu firmu to rade, jel? Da je ta firma, ne znam, negdje drugdje, ali da to nema veze, da je kod njih tamo. Znači, ja nisam u biti, ja sam morao, znači, onako, ko padobranac, koji je ono u Madridu što sam pričao. Znači, znači se ući, nekako upas, ne znam na koji način to pronaći. E, ali šta su tome, sam ja morao izaći 20 puta van, znači ići se zavirit u ulicu, ići nekog pitat nešto, probat znači naći, probat neku informaciju, dobiti vidio sam znači da neću iz kabine onako u vožnji vidjeti, aha evo tu je firma, tu je broj, to je to. Znači ja sam izašao, a dobro, ako nisam 20, izašao sam 10 puta. E sad vi kad izađete na 10 puta na prolom oblaka, kad se nebo i zemlja sastave, kad to znači lijeva. E sad možete zamisliti kako sam ja mokar bio, jel? I ovoga, i onda to, znači uopće nije lijepo, a vrijeme se mijenja, nije, sjedneš, voziš, sve idealno, kamion nov, gume nove, teret na rampi, nema vezanja, nema termina, nema, znači nije to tako, jel? Bude uvijek tih ružnih stvari, ali, znači, čovjek se u tim trenucima previše postane nervozan, počne pizdić, da se kaže, ono, jel, pa ovako, onako,
ne zna reći ono puno polako, znači mora, znači šta treba biti? Flegmatik. Flegmatik, znate šta je flegmatičan i onaj, ako mu baš, ima uvijek vremena, uvijek će polako, boli ga uho za sve, znači njemu je sve ravno, sve je njemu ravno. I to je najbolje tako, zašto? Zato što u svim tim ružnim situacijama uvijek će, znači, se polako riješiti. Bez veze kad ti nerviraš. Znači, bez veze kad se nerviraš, obaviš to što imaš obaviti lijepo, normalno, polako, laganini, sve, jel, s noge na nogu, onako fino, dobro, sad ne vučeš se ko smrtna dopusno, jel. Ali ovoga, ne nerviraš se, i jer, znači, nervirao se manje ili više kad to, taj problem riješiš, da riješiš, brzo ćeš te ljutnja proći, zaboravit ćeš, ićeš dalje svojim putem i to je to. Čovjek uvijek na kraju zapamti ovoga lijepe stvari, jel? A ovaj, sad da ne napomenem, znači to su stvari koje vam, di vam ja želim pomoći, znači di vam hoću reći šta sve ružno može biti da, i kako da se tu, kako da reagirate u tim situacijama. Znači ima, nekad će se možda desiti, treba lance staviti. Polako, raširiš ih fino, staviš iza kotača, jel, pogonskog, pa onda namisliš ono lijepo ravno kad nagaziš s kotačem na lanac da on fino dođe pravo iza guma da ga možeš podići. Lanac je na kamion jako, jako lagano staviti kad ga ti lijepo pripremiš, podesiš, staviš dole. Malo je gadno, ok, jako puno snijega, pa to ne možeš raširiti, pa je ono snijegu i to, ali u biti nije ga problem uopće zakvačiti, jel? Ali to je ružno kad ga moraš i stavljati, čim znači ga moraš stavljati, već ti muka, kad moraš ići van, hladno, snijeg pada, po cesti ga ima, ti ne možeš mrdnuti, moraš lanac staviti, to je ružno, jel? Pa pljusak pada, ti tovariš neke daske, pa daj podbaci ispod one letvice, pa on stavi but, pa podbaci, pa tamo podbaci, pa otvori ovdje, pa otvori onda, a kiša pada. E onda natovari visoko, pa onda ti ne možeš gore ubaciti, pa se hvataš, pa ti rukavice mokro. Pa vjetar puše, pa ti to hladne te rukavice, pa ti sve ono hladno, tebi sve ti već premočilo, samo ti jedva čekaš da uđeš u kabinu, da skineš ono mokro sa sebe, jer te počelo hladiti, jel? I ovoga, i to ti je ružno i onda kažeš, onda pomisliš kak ti je dosta svega, kak to ovoga, ćeš sve ostati, da ćeš sterat gazdu u k, jel, i tako dalje, i ta ovoga agonija traje dok traje tih pol sata, sat vremena dok to ne obaviš. Kad si to završio, malo voziš, ugriješ se fino i možda se kava popije, neki relaks krene ili nešto, jeli, ideš dalje i zaboravi se i to je to. Ali, znači, to su stvari koje prate vozači. Znači, nije biti vozač, lagano kaže mornari, biti mornar, zaraditi novac je kruh sa 7 kora, jel? E sad, ja bih rekao da oni koji voze kamion i budu 3-4 mjeseca u kamionu, ak je ovoga mornarski kruh sa 7 kora, da je onda ovaj šoferski sa barem sa 14. Ali opet, eto, čovjek prođe kroz to sve i tako. Kažem, ne bi, ako je meni napisao ti ovako, ti onako, ne bi ništa mijenio, samo kažem, ima stvari koje su takve i takve i u vrijeme u koje sam se ja rodio i svijet koji je bio kad sam završio školu, kad sam trebao živjeti onako lijepo kako su živjeli nekad naši roditelji, jel, ovoga, sve se ovoga to pokvarilo, dozvolilo se da dođe loše vrijeme, da sve bude kako ne treba biti, ovoga, i tako, eto, nekako moje generacije su te kojima baš nije bilo lijepo ni lagano, jel? Jel nije bilo posla, nisi mogli ni zaraditi, još kad si imao obitelj, ovoga, kažem, baš nekako, baš promašene generacije, nekako, ono, ovoga. Jel, ja evo gledam, znači sve šta su,
sve žive koje pozne, znači koji su išli u školu sa mnom i tako. Znači niko nije, jako rijetki, znači imam dvoje koje mogu reći, koji su sami uspjeli sve napraviti, znači imat dobro, u stvari nije za opet, nam jednog jedinog, ali taj nije mojega, ne reći, taj je mlađi, znači tom skidam kapu, sad nije bitno, ovoga je dječko napravio sam sebi kuću i sve, svojim radom, a ovo drugo, znači kogod nešto ima malo više, malo kad izvrtiš film unazad, znači ili, ne znam, ima kuću, kupio pa sredio, da, ali je dobio bio stan, pa je to prodao, pa ovako, pa onako, jel, ili je, znači, svi su, znači, od tih generacija, znači, oni koji su završili škole, koji su trebali krenuti u život tamo, odmah poslije 95. godine, i čak i za vrijeme, znači tamo i 92. te prve, druge, treće, četvrte, pete, 96. 97. svi koji su tad imali nekih, hajmo reći, 20 godina, ovoga, nisu bili u mogućnosti da sebi naprave nešto konkretno, a da znači da nisu nigdje od nekuda nešto, to znači da kaže, evo, znači ništa, ja sam završio školu, nikom ja apsolutno ništa nije pomogao ni dao, ja sam to sve sam napravio. Da danas ima ne znam kakve kuće, ne znam šta, sve, a da nije bila pomoć, znači od roditelja ili od nekoga. Ovoga, tako da je u to vrijeme ja sam mogao, znači, zabrati ovaj posao i eto, no, bar nekako normalno živjeti, normalno da obitelj ima što treba imati, pa onda sam bio i presto to raditi, pa sam opet vidio da opet moram i tako dalje, tako dalje. Tako da ne bi mijenio u odnosu na, znači sad na ona situacija koja je bila, ali recimo danas, dok danas, ajde, evo ne znam, puno ljudi odlazi negdje van, pa se nekakvi poslovi bolje dobe. Mislim, poslije dobiš posao, u biti zaradiš nešto možda manje, a živiš normalno, ne moraš voziti kamion, recimo, u Njemačku, jel? Ali kažem uvijek, to je sve relativna stvar, tako da, evo, ne znam da li još ima neki stvari, ako se neka budem sjetio, još ću nešto snimiti, ne znam, na tu temu i te možda još zabavnije, šta bi još zabavnije možda bile te neke preporuke ovoga, savjeti za one koji kreću, šta, kako. Iako sad već polako razmišljam, moram se baciti na detaljno razmišljanje i vrtit film unazad da bi se sjetio svega jer je prošlo puno vremena, pa onda ono, već sam ja i zaboravio na to sve kako je to bilo i šta je bilo, ali dobro, iz svog iskustva mogu ispričat, reći kako bi mogu posavjetovati, jel, mlade vozače. A to, evo, ne znam, najbolje možda da napišete pitanja neka, pa onda ovoga da vam odgovorim, i onda kad mi neko pitanje postavite, onda se ja sjetim i sam puno stvari, pa vam još dodatno ispričam. Evo, to bi bilo to od mene. Evo, jedan naš kamion, uvijek se nekako sastanemo, u isto vrijeme se vraćamo, a to bi moglo biti, ko bi to moglo biti? Šta je onaj tamo stao, nešto, udarili su se i ovi sad, prislonio se valjda na njega, sad oni stoje, eno tamo, onaj prvi Audi i polo ovaj, i šta sad? Već su gasili auto, valjda idu sad do parkinga prvog, i šta? Ajde sad da popratimo i to da vidimo. Uglavnom mi stojimo ovdje, a to je ono, ljudi gledaju desno. Evo ga, tu pazite na te situacije, to sam već dosta vidio. A imaju one malo videe kad gledate. Uglavnom ljudi gledaju ovako u lijevo kad mogu izletiti i ovoga i udare u ovog ispreštaja. Šta su mislili, bili znači 100% sigurno on odlazi, a on je stao. I sad ti dok gledaš lijevo udariš u njega desno, tamo je, s prvim krajem prisloniš se na njega.
ljudi stali su. Ima oštećenja, evo 3000 eura šteta. Možda vam je smiješno to sad kad ja kažem 3000 eura, ali na našoj korsi, znači blatobran je bio pritisnut, a vidlo se je, ali nije sad to bilo ne znam kako, kako veliko oštećenje, jel, šta mi se zamijeni se blatobran i čak bi se ravno kako bi oštećila, ajmo reći, skine se blatobran, ofarba se, to je to. E, ali ona udarila pravo u kotač, pa je auto vuko u desno kad se vozilo. E sad vilica, ovo ono što treba zmijeniti, ne znam, ajde, isto koliko to se može koštati. Ali uglavnom prvi račun koji su, ono, njihovo procjene, to što su, su meni poslali da će, da će ovoga košta to, jeli, da će teretiti osiguranje od ove što je udarila, je bilo 3900 eura. A zadnje ovo što je došlo je 5400, pazite, 5400, auto je plaća 6. Jel tu je advokatski posao, bla bla bla, plus znači šta sad ovoga da se umanji još vrijednost, znači hoćete da se umanji vrijednost vozila. Tak da kažem ovdje, znači aha, dobio je branik, treba branik, jel, e sad to više nije original, to je sad znači bit, znači odmah nema, on je malo stisnut, nema, oni to odmah skidaju novo, ali to da li će skidat ili će ga neće skidat, šta će oni napraviti s njim, oni će napisati tu sve živo, znači šta god je malo, malo dobilo nekakav, nekako oštećenje. Ovo kad se ovako prislani dobio oštećenje, vidi se, a on to neće polirati, on hoće da mu se farba, on hoće novi branik i oni to sve moraju platiti. Sad vidite zavodi zadnji branik, farbanje i to sve, i advokat i ovo ono što se tu može sve nabaciti, ovo znači 3000 eura šteta. A kod nas bi čovjek rekao daj ono malo uzo ruka, malo ispaneja, crtica jedna ozla, šta je, je, isti, tako je, znači ne jaš tu sad šta prislonio malo i ajde ak je, ak je skinulo, do, došlo na, ne znam, na braniku do crnoga dole, jel, ajde onda nek se ofarba, to je zdravo, jel. A ovoga, ako imaš, ako ima ikakvog izgleda da se spolirat, ispolirat, ne, oni će to kompletno skinuti. Novo gore, farbanje, i sve ostalo šta ide. Nemaš ispod 1500-2000 eura za, za ogrebotinu proći. Da kaže, onaj malo mu je... ovoga... skino prašinu sa stakla, zove policiju, jel? Jel on je oštetio njemu auto, ovako, onako. E tako, prijatelji moji. Bilo bi to sve za mene, od mene. Za ovaj video i kažem, evo opet sad na kraju, stisnite subscribe zbog sebe ako hoćete biti na vrijeme na onom live-u kad ide, da vam dođe obavijest, znači subscribeajte se i stisnite zvonce, obavezno ako želite. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Osjeća se, aj mozak, bye bye. Osjeća se, aj mozak, bye bye. Osjeća se, aj, opa! Osjeća se, aj. Lagonom, ko te ima, ko te ljubi. Ja lutam noćima, lagonom ko te ljubi, neka bude bolji čovjek nego ja. Der Erbe des Samsung-Konzerns Lee kommt vorzeitig aus der Haft frei. Wegen Korruption war er ursprünglich zu 5 Jahren Gefängnis verurteilt worden. Lee hat unter anderem Schmiergeld an Südkoreas frühere Präsidentin Park gezahlt. Ein Berufungsgericht hat die Haftstrafe jetzt in Bewährung umgewandelt.
13 russische Athleten dürfen nicht zu den Olympischen Spielen nach Südkorea, obwohl der internationale Sportgerichtshof ihre lebenslangen Olympiasperren wegen Dopings aufgehoben hat. Das hat das Internationale Olympische Komitee entschieden. Zur Begründung hieß es, das IOC-Gremium habe zusätzliche Informationen bekommen, die für weitere Zweifel an der Integrität der Sportler gesorgt hätten. Die neuesten Nachrichten auch auf swr3.de. Das Wetter für Baden, die Pfalz und Rhein-Neckar. Das wäre drei Wetter vor, Anne-Kathrin Kienzle. Es ist fast überall frostig. Noch liegen die Werte in ein paar Regionen hat es gestern bzw. letzte Nacht auch noch geschneit. Das ist heute früh jetzt besonders nervig, diese Eis- und Schneeschicht vom Auto zu kratzen. Aber auch sonst gilt lieber ein bisschen mehr Zeit einplanen und langsamer machen. Durch die überfrierende Nässe ist es oft glatt. Später schaffen es die Höchstwerte dann auf minus 1 Grad im Bergland und auf immerhin noch plus 5 Grad am Rhein. Dazu ist es teils richtig freundlich, teilweise bewölkt, es bleibt trocken. Morgen. Und es hat auch schon einige Unfälle gegeben an diesem teilweise recht rutschigen Morgen. Die Infos aus dem Verkehrszentrum jetzt von Simone Schnepe. Guten Morgen. Schönen guten Morgen und Vorsicht auf der A6 Habron Richtung Mannheim in Kreuzwaldorf. Rutsch. Auf der Überleitung zur A5 Rutsch, Richtung Karlsruhe ist eine ungesicherte Unfallstelle. Ein LKW-Kotflügel liegt auf der A81 Singen Richtung Stuttgart zwischen Empfingen und Horb. Eine ungesicherte Unfallstelle auf der A861 Dreieck-Hochrhein Richtung Schweiz zwischen dem Dreieck-Hochrhein und Rheinfelden-Mitte. Wir kommen zu den Staus und weil immer noch viel los ist, die Staus, bei denen es momentan am längsten dauert. A3 Würzburg nach Frankfurt, gute 20 Minuten mehr Zeit einplanen zwischen Hanau und Offenbach für 3 Kilometer. A3 Köln Richtung Frankfurt, auch da 3 Kilometer zwischen Itzstein und Niedernhausen. A5, Karlsruhe Richtung Frankfurt. Es stockt zwischen Hemsbach und Seeheim-Jugendheim auf den kompletten 20 Kilometer. Immer wieder dauert rund 50 Minuten, bis sie durch sind. A5, Frankfurt nach Karlsruhe, zwischen Karlsruhe-Durlach und im Dreieck Karlsruhe 3 Kilometer. A6, Heilbronn nach Nürnberg, zwischen Neuenstein und Kupferzell. Bergungsarbeiten auf dem rechten und mittleren Fahrstreifen. 10 Kilometer Stau dauert weiterhin auch rund 50 Minuten länger. A64 Trier Richtung Luxemburg, da brauchen Sie für 2 Kilometer zwischen Trier und der Sauertalbrücke rund 20 Minuten mehr. A66 Wiesbaden nach Frankfurt zwischen Wiesbaden-Erbenheim und dem Wiesbadener Kreuz 5 Kilometer stockend. A661 Bad Homburg Richtung Egelsbach, gute 20 Minuten mehr Zeit einplanen zwischen Frankfurt-Heddernheim und Frankfurt-Ost für 5 Kilometer. A67 Mannheim Richtung Darmstadt. Die Unfallstelle zwischen Lorsch und dem Darmstädter Kreuz ist zwar geräumt, noch sind es 12 Kilometer Stau und stockend, sollte sich aber demnächst auflösen. Die A8 Stuttgart Richtung Karlsruhe ist gerade zwischen Heimsheim und Pforzheim Süd nach einem LKW-Unfall gesperrt worden. Und schon jetzt sind es 8 Kilometer Stau, hier deutlich mehr Zeit einplanen. A81 Singen Richtung Stuttgart zwischen Ehningen und Sindelfingen Ost 4 Kilometer. A81 Heilbronn nach Stuttgart zwischen Mundelsheim und Stuttgart-Feuerbach stockt es immer wieder, da auch rund 20 Minuten mehr Zeit einplanen. Und im Ortenaukreis L87 zwischen Grenzübergang Gamsheim und Achern in beiden Richtungen wegen Eisplatte 10 Kilometer stockend. Und da hat es auch schon einige Unfälle gegeben, also ganz besonders aufpassen. Alle Infos ganz speziell für Ihre Strecke jederzeit bei der Stauhotline 07221 9282. Kommen Sie gut an. Unterwegs. Oder schon bei der Arbeit. SWR 3, die Morning Show mit Michael Bebitzky und Sascha Zeus. Schönen guten Morgen. Morgen.